Moram da kažem da je Evropa prerasla u jednu džinovsku veliku mašineriju koja je nedvosmisleno u interesu naše zemlje, ali onaj ljudski moment se, nažalost, retko kad viđa. Mi smo ga doživeli pre 2 nedelje kada sam predvodio našu delegaciju u Evropskom parlamentu, kada je Evropski parlament ogromnom većinom od 550 prisutnih poslanika, i to je 86% onih koji su glasali tog dana, oni su tog četvrtka podržali viznu liberalizaciju za naše građane. Sve zemlje Evrope, bez izuzetka, i levica i desnica, i oni koji su više nacionalisti i oni koji su više za federalnu Evropu, i zeleni i konzervativni. I onog momenta kada su izglasali to, znajući da je naša delegacija prisutna, onako ko ljudi su se okrenuli i uputili jedan aplauz nama. I to je taj ljudski odnos koji kaže, naravno, očekujemo da budete kao mi, deo ove porodice evropskih nacija, ne zato što imamo neke specifične simpatije, nego znamo da je to naš zajednički interes i da ulazak Srbije u Evropsku uniju jača i samu Evropsku uniju. Nama je od prvoklasnog sudbinskog značaja da što pre postanemo članice Evropske unije,